Nema više papirologije, nema više one čuvene rečenice, fali ti jedan papir, nema više čekanja u redovima. To smo sve čuli od ministarke državne uprave i lokalne samouprave Jelene Žarkić-Kovačević. Kao da živimo u nekom paralelnom univerzumu, ona tvrdi da je sve to omogućeno zahvaljujući centralnoj digitalnoj pisarnici koju umrežava sve državne i lokalne organe. A da li je sve baš tako sjajno, kako se sa administracijom i papirologijom bore građani, a kako oni kojima to posao diktira svakoga dana, odnosno advokati i njihovi zastupnici? Pitam upravo jednog od njih, pravnika Bojana Čedića. Dobro jutro, hvala što ste ovoga jutra sa nama. Pa šta kažete na ovu ministarkinu izjavu? Da li nam je stvarno toliko lakše u borbi sa tom čuvenom rečenicom fali još jedan papir? Ja ću dozvoliti sebi, pošto nisam političar, ne mogu da bojim život ružičastim bojama. Nije baš sve tako. Ja sam pažljivo ispratio izjavu gospođe ministarke i smatram da nije uočila pravi problem. A koji je pravi problem? Sad ću vam. Čitajući to što je napisano, odnosno što je izjavljeno, reklo bi se da su nama najveći problem poštari i kuriri koji su donosili predmet do organa koji treba da postupa po njima. A to nije. Znate, sada imate lepu aplikaciju kojom podnesete zahtev, uštedili ste par sati čekanja na šalteru i to je sjajno. Međutim, i najbolji program ne može da predvidi sve moguće životne situacije. U velikom broju slučaja to se rešava u hodu. Inače, želim da istaknem, znači, ovo nije juče izmišljeno. E-upravu imamo 10 godina, e-šalter 10 godina, objedinjena procedura postoji 10 godina i nadograđuje se u hodu. Ono što ministarka spominje, ona pominje centralnu pisarnicu. Kako ona zaista funkcioniše i da li su zaista ono što je prvobitan plan bio u stvari da sve institucije budu umrežene? Radi se o tome da su do sad organi uprave imali različit način vođenja predmeta. Tako da, na primjer, u jedan organ uđe pod određenim brojem predmeta i ne može da se uknjiži kod drugog zato što su različito to knjižili. Jesu sada uskladili? Sada su uskladili. O tome je ministarka pričala pričajući o kancelarijskom poslovanju. To je jednostavno način na koji vi označavate predmet koji vam je pristigao. Sada se uniformno postupa, ali opet to pitanje unutrašnje organizacije organa. To nije nešto što će direktno na bilo koji način pogoditi građane. Znate, morao bih da vam ilustrujem kako se radi. Vi imate lepu aplikaciju preko koje podnesete neki zahtev. Mrežom kablova to stiže u kancelariju u kojoj se radi na isti način na koji se radilo pre 100 godina. Što znači papiri? Papiri. Imamo usko grlo koje se tiče ljudi koji će izvršavati vaše zahteve, postupati po vašim zahtevima. Ja čak vidim sad jednu stvar koja je po meni prilično loša. Stisli su ih rokovima. Daću vam jedan primer samo. Upotrebna dozvola se mora doneti u roku od 5 radnih dana, od dana podnošenja. Pošto ne mogu da ispoštuju taj rok, imamo slučajeve da se odbacuje sa besmislenim argumentima da bi se ispoštovao rok. I samo da bi se vodilo da je određeni slučaj rešen. Završen. Iako to nije kvalitetan odgovor na traženje građanina. I mi, sa ove strane kao, i posebno oni sa one strane, dakle, ako sam dobro razumela, softverski je rešeno. Vi nešto prijavite, to kako kažete, mrežom ode tamo gde treba, a onda tu nas zatekne ona neka stara procedura, manjak broja ljudi. Kafana puna dima. Odnosno kancelarija puna dima, gde se radi na isti način kako se radilo 1948. na primjer. Da. I koje službe su najproblematične? Evo, spomenuli ste izdavanje dozvola. Znamo da katastar je nešto gde najduže čekamo svaki dokument koji nam je potrebno. Ja bih uz izvinjenje kolegama iz katastra rekao da su apsolutni šampioni u Srbiji, ali nisu jedini. Recimo, postupci za ozakonjenje su vice šampioni. Znate, to su postupci koji traju 21 godinu. 21 godinu ova država je
pokušava da reši problem nezakonito sagrađenih objekata. I tu ne pričamo o hiljadama kvadrata koje investitori sagradiše bez jednog papira. Pričamo o malim ljudima koji su rešavali neke svoje životne probleme. Nisu imali dovoljno para. Znate, građevinska dozvola je izuzetno skupa rabota. Pokušavali su da reše neke svoje male životne probleme, dogradili sobu, zatvorili terasu. I 21 godinu... Pa dobro, sve je to divlja gradnja. Jeste, naravno. Ali motivi su... Imate ljude koji su imali problema pa nisu rešavali na taj način. Jasno. Znate, ne možete na isti način posmatrati neko ko ukrade konzervu paštete u prodavnici i neko ko odveze automobil iz salona. Znate, postoje nešto što su kad život stisne... Nije krađa, nego kraduckanje. Kraduckanje, dobro. U svakom slučaju, 21 godinu niko od njih ne može da reši svoj problem. Nekoliko zakona o zakonjenju je donošeno i sjajno napisanih, ali se po njima nije postupalo. Ja sam, sticam okolnosti, sinoć bio dokon, pa sam izračunao svake godine oko 300 miliona evra. Ova država gubi, obzirom da je milion nerešenih predmeta ozakonjenja, 300 miliona evra svake godine gubi samo kroz godišnji porez koji se ne uplaćuje u državnu kasu. Znate? I to 21 godinu tako traje. Katastar je tu. Ogroman je značaj katastra, jer katastar u sebi čuva podatke o kompletnoj imovini jedne zemlje i naroda. Znate? I ti podaci moraju biti apsolutno tačni. Da, spomenuli smo katastar, kažete priča o zakonjenju, ali evo mi imamo jedan primer, jedne naše gledateljke, koji su zahtjevi za PR, slušajte sada ovo, odbacili, vratili zbog toga što je jedan deo podataka bio napisan na latinici, a moralo da bude na ćirilici, jer je to zvanično pismo. Koliko se u ovakvoj praksi ta dva pisma nisu podjednaka u našoj... Da, nažalost, to su te stvari o kojima sam malo pre napomenuo. Stiskaju ih rokovi. Da bi... Je li ovo jedan od načina kako u stvari da vas odbiju? Tako je, besmislen razlog. I sada naši ljudi dođu kod nas, kod advokata, i pitaju šta da radimo. Ja kažem ovako, dve su opcije. Kao pravnik, savjetujem da se žališ. Međutim, to će te odvesti na put nepoznat. Ideš na drugostepeni organ. Ideš na upravni sud. Jer ako potvrdi odluku prvostepenog organa, ide se u upravni spor. To može da traje od 4 do 6 godina. Ti si sasvim u pravu. Oni nisu u pravu. Besmislen je razlog. Ali ti savjetujem da vežeš konja gde ti gazda kaže. Ili, što se nekad pričalo, nemoj se držati zakona ko pijan plota. Da bi prošao tu, jer oni rešavaju vašim pravima. I da se razumimo, oni nemaju nikakvu sankciju ukoliko su postupili na taj nezakoniti način. Razumete? Oni su skinuli jedan predmet sa spiska predmeta kojima se bave. Nek se nadalje drugostepeni organ i sud bavi eventualno njihovom odlukom. I to je to. I tada građanin bude u dilemi da li da isteruje svoju pravdu, u pravu je, ili da postupi po njihovim zahtjevima i ispiše u vašem slučaju totalno besmisleno, izjednačene su pisma, da li da postupi u skladu sa ustavom i zakonima ili da postupi u skladu sa primedbama organa kome je prvobitno i podneo zahtjev. Da. Ali očigledno je da se građani klone svaki put kada mogu svega onoga što je administracija i sve ono što je isterivanje pravde, jer znaju koliko to može dugo da potraje. Prvo bi uprava morala da bude ambasador države gde će se građani direktno susretati sa svojom domovinom. I na najbolji način bi morala da ta država preko radnika uprave štiti njegove interese i reši njegov problem. Znate, konačni proizvod organa uprave je neka odluka. Ta odluka, sem što mora biti brza, mora biti i adekvatna. Znate, pekar ima proizvod hleb. Ako hleb ne bude dovoljno dobro pečen ili ako stigne sa 3 dana zakašnjenja, to nije dobar rad. Što znači, treba napraviti neku zlatnu sredinu između kvaliteta i brzine postupanja. E pa nadamo se da ćemo svedočiti tome uskoro. Hvala mnogo što ste ovoga jutra govorili za Probudi se.